i da kaže, ova žena je spavala sa Hudom, spavala sa ovim, spavala sa onim. Dobro večer, Done. Evo me sada i Dona mjesto. Di si, Siniša, dobro večer. Pozdrav ljudi svi. Pozdrav, Siniša. Pozdrav, Done. Završi mi sada i kad završiš javi samo teo nešto. Morat ćemo tu čuti isto i Mirsadu. Don je isto izrazio želju, mora reći svoje, a morat ćemo Mirsada čuti i Aljovu stranu priče. Sada završi to što Sada, gospođo, kako ste? rekao. Prvo da kažem, ja nikada nisam nikog... Ovo sam mora raščivijati večeras i riješiti. Bukvalno nikada nisam nikog, kako da kažem, prozivala na TikToku. Ja sam se samo branila. Jedina osoba, evo, hvala lijepa Don da si se uključio. Je li istina i da te moja pokojna supruga, rahmetli Bog da joj prosti dušu, Dalila isto prevarila i obmanula? Vidi, ona je bila prva koju sam podržala i ja je digla na tron. Ja bih vas samo prekinuo da objasnim. Tu sam u gostima zato što mi Mirsada već mnogo puta pisala, zamolila me da joj pomognem, da ovo, da ono. Tako da sam teo, eto, da uđem, da kažem to što ja mislim. Ja ću da budem realan, Mirsada. Ti znaš, sa Aljo nisam baš kako treba i zabole me uvoz Aljo, ali ću da budem realan to što sam čuo i to što znam. Kao što sam i u normalnom životu i na TikToku. Ne sam svoj vidovit kanal. Ti si meni pisala par puta, Done, daj, molim te, nisam hteo da ulazim jer to je između vas. Sad postavit ću ti par pitanja i nemoj da me shvatiš pogrešno. Ti si prvo imala sa Hudu problema, kako ja znam, još pre 2,5 godine, tako? Prije 3 godine, 2020. To što imate vi privatno za te donacije i sve. Tako je. I to uopće nije bio moj ulazak na TikTok, već njegovo vlačenje mene. Da, dobro. Ok. Ti si znala u to vreme da je Aljo jedno sa Huda i da su drugari? Nisam. Kako? Nisi ceo svete znala? Ne, nisam. Oni su mene prozvali u 3 po ponoći. Jesi gledala ti slike gde oni zajedno piju i jedu svaki? Ne. Oni su prvo mene prozvali. Tada sam se ja uključila na TikTok, gdje je on, Huda i uključivali su razne ljude gdje su mene klevetali da sam ja uzimala donacije 2 miliona franaka iz Švicarske, kako sam ja bila sa Hudom zbog novca, da sam ja to njemu sve platila, da je on to meni vratio, da je on bio sa mnom u sobi 103. Sve te snimke ja sam imala i imam. Dobro. Kada se Aljo meni osobno izvinio... Izvini, samo sad. Reci. Prošlo je od onda 2,5 godine. Ja pušim. Nema veze. Prošlo je od onda 2,5 godine. Tako je. Ti si 100% pričala vamo tamo po lajvovima, gde je naravno Huda da odbrani svoj obraz, ljudi ga nisu znali i pričao svašta. Pitanje moje... Kako misliš da on odbrani svoj obraz? Pa, tu su gifteri, nekoga ne zna. Ja ne kažem da li je to istina što je Huda uradio ili nije. I ne mogu da ulazim u to. To samo ti i Huda znate. Zna cijeli svijet. Svako ko prevari branit će se na bilo koji način. Razumeš? Ti, prošlo je 2,5 godine. Ako si ti, moje mišljenje, ako te Huda prevario, što nisi odmah otišla tu na tvoj sudski način? Jesam, to traje. Jer nije bilo potrebno da se tu priča na TikToku. Tako je, ja sam bila isključena sa TikToka 8 mjeseci i opet je počeo da me proziva Huda. To znamo svi kako Huda i šta. Zato što mu je ponestalo giftera. Zato što mu opet treba hajp. Ali hajp, šta imaš ti tu sa njegovog hajpa i sa gifta? Pa zato što mene proziva i kaže kako je Mirsada sa njim bila u 103. Pa se cijeli TikTok... Evo sad proziva tebe, proziva tebe Huda i šta ja idem sad kod Huda da giftam zato što proziva tebe? Pa ne, pa giftaju ga, idem u popularnost. Ok, to što se tiče Huda. Ti si znala da je Huda i Aljo jedno. Tebe Aljo zvao... Nisam znala. Gledaj, jel ti sluša? Samo sekund da ti objasnim neke stvari. Aljo, Huda, Šejk, oni su drugari tu. Oni prave show, sprdaju se, psuju, sutradan opet piju kafu. To zna ceo Balkan. Ok? Tebe Aljo zvao, izvinuo ti se. Ok? Izvini, nisam znao, bla, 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 bla.
Ajde, okej. Ne, to je sve bila njihova maša. Samo Mene momenat. smeta jedno. Kako god da je da Aljo oni tebi nisu, rekao, gledaj. Da ti nešto kažem. Ajde. Sačekaj, Don, molim te. Ajde. Ja sam bila tu na TikToku i gledala sve. Dobro, Kada su se smirili, meni više nije bilo bitno. dobro, Opet su počeli dobro. da mene obeščašćuju, gdje ja sada sam rekla dosta. Dosta više da preko mog imena, da mene klevetate. Ja imam čekicu od 8 godina. Pričamo sada ja imam o zadnje porodicu. salju ili pre da svađu sad? I za Alju, i prije i sada. Ne, ja pričam prije. Ti si I se prije i sada. Dobro, sada. I prije i sada. Sada ću Kad da god im dođem. ponestane, oprosti, kad god njima ne ponestane gledanosti, šta rade? Klevetaju Mirsadu. Gledaj mi sada, molim te. Hoću da budem realan i da ti objasnim neke stvari. Evo ga i Aljo, to sluša i publika ima i svi. Gledaj. Onda Aljo tebe zove i izvinjavati se nije znao, bla, bla, bla. Aljo kao Aljo, TikTok je tu, sprda se, boli ga uvo. Okej. Ti šta radiš tu? Ti ulazi... Jedina osoba Izvini, ali samo koju molim te. cijenim je bio Don. Dobro, samo sačekaj sad. Šta ti radiš tu? Jer tebi Aljo, poslije tog vašeg razgovora ili te poruke, napisao jednu poruku da dođeš da ga giftaš? To je između nas. Ne smijemo o tom pričati, to je na sudu. Pokaže ako ima... Ne, gledaj, Mirsada, ja moram da budem realan sada i da ti objasnim neke pravila TikToka. Filip, oprosti. Filip, hoćemo ja i ti nastaviti podcast ili ćemo napraviti... Što ja znam? Ne možemo, ali eto, zanimljivo je Tražila da ja budem iskren i da budem, gledaj. Pričamo normalno, nema svađe. Ne, ja hoću samo da kažem kako su stvari na TikToku. Ja sam rekla... Ako je vrlo tebi Aljo poslao jednu poruku, mi smo telefonu. pričali. evo Jesmo. samo da ti objasnim, ne znam sad to ti znaš i on. Ako je tebi Aljo poslao jednu poruku na TikTok, na telefonu i rekao je tebi mi sada dođi podrži me jurim prvo mesto, vratit ću ti. Aljo je dužan da ti vrati svaki jebani cent. Ako ti si ušla kod Aljo u live i bacala sama od sebe 1 milion ili 2, Aljo tebi nije dužan 1 euro da ti vrati, jer ja ne branim Aljo, zabole mene uvoz Aljo. To je jedna stvar. Ako si ti bacala sama od sebe, ako Aljo hoće tebi da vrati sutra 50k, 100k, to je njegovo Vidi, pravo. Don. To su pravila, ja ti kažem, nema veze, moj brat rođeni dan. Don. Ja ti kažem kako stoji na TikToku. E sada, zato što si ti možda pala na tome što je Aljo pričao da je huda vakav, da je huda onakav, kako ti nisi pratila live-ove kad Aljo non stop psuje hudu i onda zajedno sede i piju?